imati saznanja o netrpeljivosti između takozvanih Šešeljovaca i Aljkanovaca. I hoću o tome nešto da ga pitam. Da li je vama poznato da je uvek između dobrovoljaca Srpske radikalne stranke, takozvanih Šešeljovaca, s jedne strane, i Aljkanovaca, s druge, postojala netrpeljivost, da naši dobrovoljci nikad nisu hteli u sadejstvo sa Aljkanovcima? To mi je poznato i da me kao so i oko, što kažu kod nas. Da se nismo međusobno podnosili? Apsolutno. Da li bi ikad dobrovoljci Srpske radikalne stranke prihvatili da im Aljkan komanduje? Ne. Nikada? Ne. E, dobro. Evo šta kaže ova, ona je na toj liniji, ova svedokina. Ona je ispričala slučaj streljanja. Ona je, sasvim razumljivo, veoma ucveljena, pokazivala je netrpeljivost prema meni, prema svim Srbima na kraju krajeva. Međutim, ona je rekla nešto vrlo interesantno. Kad su Aljkanovci streljali ove muškarce, žene i deca su se našli u krajnje teškoj situaciji, neizvesnosti i tako dalje. Prihvatili su ih, ona kaže, Šešeljevci, ja ne znam, nisam bio. Kaže, smestili su ih u zgradu opštine i tešili ih. Ne boj se, ne bojte se, mi nismo kao Aljkanovci, mi smo Šešeljevci, mi smo drugačiji. Ne bojte se, nikakva vam opasnost ne preti. Otprilike je tako rekla. Da li je vama to uverljivo? Ja vjerujem, ako je žena to rekla, da je to njen utisak, da je to sasvim moguće razvoj situacije. Još je jedan detalj ispričala. Da je jedan Šešeljovac, kako ga ona naziva, prišao prodavnici, razbio izlog kamenom i iz izloga izvadio slatkiše i podelio muslimanskoj deci. Ako se gospođe Zlatanci ne sviđa o pitanje, evo ja ga povlačim. Idemo dalje. Da ne bismo sad im gospodina Markusena uključivali diskusiju. Le témoin. Problem je u tome